koliko vas ima i dobrodošli u još jedan zanimljiv, inspirativan i drugačiji nego bilo koji do sada video. Kao što znate, a sigurno znate jer nas sigurno pratite na Instagramu, prošle nedelje smo imali izazov 7 dana bez plastike. Tačnije, stvari koje su plastične u našem životu da probamo da zamenimo nekim drugim materijalima kao što je drvo, metal, staklo. Za početak ću vam reći da ovaj izazov uopšte nije bio lak. Čak bio je izuzetno težak, onoliko koliko to mi možda nismo ni očekivali. Apsolutno nismo očekivali. Mi, za razliku od ostalih trendova koji se trenutno vrte po YouTube-u, 7 dana ovo, 24 sata ono, ovaj izazov je imao malo bitniji cilj. Svi znamo da je plastika veoma laka za korišćenje, jeftina je, sve stavi u plastiku, možete da nosite svuda, ali je ona zbog baš tih svojih svojstava potpuno zaposela svijet danas. Svi koristimo plastiku, sve je plastično i apsolutno nismo svesni šta to u stvari znači. U prirodi plastika se razgrađuje na onim deponijama plastike i sunčeva svetlost je razgrađuje, ali s obzirom da toga ima tone i tone, sunčeva svetlost u stvari samo prodire do onog površinskog dela, te to traje mnogo duže i duže se zadržava, te tako šteti našoj planeti. Odnosno, ovo je veliki ekološki problem, jer se između ostalog ne razgrađuju zemlji, već se zadržava u našoj sredini. Naravno, ona može da se uništava i putem spaljivanja otpada, međutim, onda zagađujemo naravno vazduh. Tako da, okreni obrni, preveliki otpadi plastike nikako nisu dobri za našu okolinu. Plastika nekako nađe put kasnije do reke, do mora, do vode i tako se prenosi dalje kroz životnu sredinu, završava u stomaku kita koji se kasnije nasuka pa gubimo vrste životinja, ali sa druge strane i kod riba koje kasnije konzumiramo, jedemo i mi sami tim putem unosimo tu istu plastiku u sebe. Tako da kada sledeći put bacite flašu u reku i pomislite šta me briga, onda razmislite kada ste posljednji put jeli rečnu ribu. I iz tog razloga upravo smo mi krenuli ovaj mali izazov i pokušali da svoj život malo okrenemo. Mnogo smo se nekako uljuljkali, sve nam je dostupno, sve plastično, bacimo, briga nas. Mi smo krenuli onako malim bebećim koracima, jedno po jedno, i videli smo pre svega u svojoj okolini šta je to najčešće što koristimo plastično. Shvatili smo da su to naravno hemijske olovke. Svi imamo hemijske olovke svuda po kući, na to smo se navikli, to je jedina stvar kojom trenutno pišemo. I ukoliko nemate osnovca u kući, onda zaboravili ste šta znači grafitna olovka. I bojice, drvene bojice. Tako je. Ali nema razloga, zato što grafitna olovka piše jednako dobro kao i bilo koja hemijska plastična olovka. Sa druge strane, bojice mogu da vam traju godinama ako su kvalitetne i to vam je isto ušteda, tako da... Ako bilo što treba podvučete, umesto signira, flomastera, bojice će vam trajati. Sledeća stavka je ono što su naše bake redovno koristile, mi smo na to zaboravili, to je ceger. Svi u kući imamo nagomilane one plastične kese koje uzmemo kad nam zatrebaju, a za to stvarno nema nikakve potrebe zato što ceger totalno rešava stvar. Čak i ako odete da kupujete voće, povrće, uvek možete direktno etiketu da zalepite na voćku, na jabuku i nema nikakve potrebe da pretrpavate plastičnim kesama. Lepo u cegerče stavite. Ne samo da su ružne, već i razgradnje plastičnih kesa traje do 250 godina. Pošto su one onako lagane, one tako lete, svuda su oko nas, jako se teško razgrađuju i ima ih jednostavno previše. Sami znate kad odete na more pa plivkate, odjednom vam noga se zaglavi u plastičnoj kesi, koliko je to opasno. Šta se tu desilo? Kad smo već kod cegera, sledeća stanica naravno bio je market. Sad kad imamo svoj ceger, možemo lepo da odemo u nabavku, treba nešto jesti ove nedelje, jel? I ono što nas je zaista iznenadilo jeste da je mnogo više stvari u nekoj vrsti plastike nego što smo mi to uopšte mogli da zamislimo. Od voća i povrća koje je ili u foliji ili u plastičnoj kutijici ili je u nekakvoj kesi, preko naravno jogurta, kiselog mleka, pavlake, raznih vrsta sireva. Iz nekog razloga čak i kada je s polja papir, unutra upakuje u plastiku. Da, pa i one vakumirane pakovanja, viršli, kulena, suhomesnatog. Ono što je mene najviše povredilo jeste što su najviše slatkiši upakovani. To je stvarno povredilo. To me, onako, jako sam bila uznemirena, pomislila sam dobro šta ove nedelje, šta raditi, šta sad uraditi. Videla sam da ima opcija puding, recimo, koji se pakaju u papirnu kesicu, koju možete da zamutite. Sve ostalo uglavnom je u plastificiranoj kesici ili je u kartonskoj kutiji. Žela da me ne samari, ali ja sam se setila da unutra ima plastična kutica. Veliki poznavalac unutrašnjosti kutije.
slatkiš. Tako je, tako da shvatila sam da će ovo biti mnogo teže nego što sam mislila. Mnogi stvari sam onako uzela pa vratila jer sam se setila šta ima unutra. Naravno, postoji izbor kao što je konzervirana hrana koja je u konzervama, pa zatim u kartonskoj oblozi. Postoji i hrana na meru. Ako se dobro naoružate svojim posudicama koje mogu biti metalne, drvene, staklene, kakve god volite, onda imate jako puno opcija. Možete da date prodavcu da vam naseče suhomesnato, da vam odvoji parče mesa i slično, ali ako odete bez toga... Naravno, kada smo videla da je takva situacija sa plastikom u marketima, pitale smo vas šta da radimo i vi ste nam odgovorili odmah pravo pijaca, što i nama prvo palo na pamet, ali kad ste vas svi naterali, tako je, na pijaci je sve, ne koristi se toliko plastike, sa druge strane, stvari u mesarama i u nekim manjim prodavnicama tamo vam pakuju u papirne kese, kao što je hleb, kao što je meso, možete svašta da pronađete, a da nije u plastici. Halo Požega, evo nas danas na jednom specijalnom mestu. Na eventu. Na jednom eventu specijalnom gde se okuplja mnoštvo ljudi, kao što vidite iza nas. Nalazimo se na Bajlonku ili ti Bajlonijevoj pijaci. Turističkoj destinaciji, poznatoj, zato što se nalazi preko puta Skadarlije. Mesto da volimo popiti, ali zašto smo mi danas na Bajlonku? Na Bajlonku smo zato što smo shvatili da je farmers market ili ti pijaca, što bi mi lepo rekli, mesto gde apsolutno nema čegamića. Plastike, pa ima, ali ćemo mi probati da izbegnemo i to naravno mi smo krenule opremljene, kao što vidite cegeri su tu, flašice vode su u rančevima jer bez toga nigde. Možemo vidjeti da je ovde veliki izbor baš svega i bilo čega. Tako da sada idemo u avanturu pijačluka, a vi idete sa nama. Dobar dan, koliko je paradajz? 160. O, mnogo. Treba nam izmerite, ali da ne stavljamo u plastičnu kesu, nego odmah u cenu. Ko je sada? Profesore, kako smo profesore? 130. Evo možete u ovaj ceger. Hvala. Dobar dan. 200 dinara. Avantura. Pijačarska avantura. Može li da rotu? Ne treba i plastična kesa, evo možete pregledati. Hvala. Bežimo. Dobar dan. Mogu ovako 2 veze luka, ali nemojte mi stavljati plastičnu kesu, pravo stavljam u ceger. Koliko je to? 100 dinara preko. Ne treba kesa. Ne treba, hvala. Volite? Hvala. Viđenja. Odlično, tako. Hvala. Ja obožavam mladi sir, ali plašim se da nećemo imati mnogo uspeha sa pakovanjem u papir. Za sir možda hoćemo, ali za kajmak nećemo sigurno. Dobar dan, da li možete da pakujete sir u papir? Imate papir? Da ne bude plastična kutija kesice. Da ne bude, da. Bez plastične kesice, hvala. Evo imam ja ceger. Hvala vam. Dobro, meso nismo uspeli, sir smo uspeli. You win some, you lose some, tako? Znaš šta, gladna sam malo od ove pijace. Jo, ja sam malo gladnala. Mogu bi neki doručkić. Ajde vidimo što možemo da naći. Ajde. Pa dobro, ja bih rekla da smo prilično bile uspešne. Ima tu svašta u našim cegerima, kao što možete vidjeti. Tako da ovo je bilo uspešno. Jeste, baš smo rekli kako treba češće da radimo ovo, da se nađemo, da uživkamo na pijaci. Jeste, i baš je zabavno tražiti, onako nas malo čudno gledaju, kad kažemo nećemo plastičnu kesu i to. Ušte ćete da stavite. Ali možda se i navikavaju polako na ove cegere, tako da... Zašto da ne? Sad idemo dalje. Jako nam je na pijaci stvarno bilo sjajno, ipak pijaca traje do određenog vremena u danu i nemamo uvek vremena da stignemo, tako da stvarno apelujemo na markete i na brendove da pokušaju da se pozabave o ovoj svesnosti u korišćenju plastike i da malo okrenu na tu stranu korišćenja papira. Da prosto imamo izbor bilo kakav, jer ovako je bilo jako teško. S druge strane, setila sam se na putu do kuće da postoji još jedna prodavnica koja ne pakuje baš sve u plastiku,
a to je zdrava hrana. U zdravoj hrani možete naći najrazličitije moguće stvari koje su vam svakodnevno potrebne. Od soli, brašna, bibera, slatkiša, pasulja, sve od svih mogućih začina, svašta nešto možete tamo da nađete i ono što je najbolje, oni to sve pakuju u papirne kesice. Posebno za mene, ja sam se najviše oduševila tamo jer je bio ceo deo sa slatkišima i mogla sam da biram što god sam htela bez straha da će tamo biti plastika. Onda smo naišli na još jedan problem, s obzirom da obe obožavamo kafu, shvatile smo da je sva kafa sada u plastičnim kesicama. Mi ih iskoristimo, onda ih neobazrivo bacimo, ali smo se setile da je pre u stvari u marketima i po nekim prodavnicama bilo da se kupi kafa na kilu. Stave vam u papirnu vrećicu zatvore, vi to odnesete kući i to je bila najnormalnija stvar. Ne znamo zašto se ovo više ne praktikuje toliko, ali znamo da po nekim kafeterijama u Beogradu i dalje prodaju takvu kafu ili vam čak i samelju svežu kafu i onda imate najdivniju kafu na svetu i naravno morale smo da saznamo gde se to nalazi. Ćao! Jel možemo tušku kafu? Sljedeća stavka koja nam je bila neophodna za svakodnevno funkcionisanje, s obzirom da smo mi najčešće negde po gradu nešto radimo, nešto negde snimimo, bilo je neophodno da se snađemo za vodu. S obzirom da nismo baš mogli da nosimo čašu sa sobom, našli smo sljedeću najbolju stvar, a to je staklena flaša. Evo je, tu je. Koristile smo je danima i dalje je koristimo i shvatile smo da kada koristite staklenu flašu dosta ju uštedite. S obzirom da sami sipate vodu, ne kupujete plastične flašice koju u proseku ako izbrojite koliko košta jedna, bude to ozbiljna cifra. A zamislite koliki je otpad koji samo vi napravite sa plastičnim flašama. Tako da smo lepo ulazile u kafiće, tražili da nam sipaju vodu ili odemo do WC-a, sipamo same i boga mi nam je bilo lakše da se rasladimo s obzirom da nismo morali da stajemo, kupujemo, nego uvek imamo kod sebe. Kad smo već kod raslađivanja, jedan dan smo onako šetale ulicom i jako smo želele da pojedemo sladoled. Onda smo shvatili koja je u stvari problematika u pitanju s obzirom da su svi ili u plastičnim čašicama ili imaju plastični omot i ovo je bilo izuzetno teško. Međutim, mislim da smo se dobro snašle. Našle smo tajnu, a to je sladoled u kornetu. Zato što možete svuda da ga nađete na ulici, nema nikakve plastike u sebi, a naravno da je preukusan. Tako da, Milana, hoćemo li? Normalno. Ajde. Neki sladoledi jako imaju kartonsko pakovanje, sa sobom imaju plastične kašičice koje morate da koristite. Tako da bi bilo dobro da sa sobom uvek imate svoju kašičicu koja je metalna i nosite tamo. Ili viljušku, ako hoćete možete i viljušku odrediti. Zašto da ne? To je super stvar kad naručujete hranu, na primjer ako jedete na poslu. A kad smo već kod desega, vredi pomenuti da smo ove nedelje morali i da zabatalimo slamčice. Naravno, ovo nije bio toliko težak izazov, s obzirom da kod nas se već uveliko prodaju slamčice od papira. Evo je jedna upravo kod mene i ne samo da je... Vidite kako su zabavne i vesele. Jako su zabavne i vesele, tako da nam ovo uopšte nije teško palo. Znamo da u svijetu je sad masovna proizvodnja metalnih slamčica koje verujemo da su još ispošljivije i lakše, ali za sada je ovo super. Pošto mi često spakujemo hranu od kuće i nosimo, uglavnom se to pakuje u plastiku. Tako da nam je bio onako malo izazov kako neke stvari da spakujemo, da imamo u torbi, a da opet to ne smeta. Tako da imamo razne opcije. Tu je aluminijumska folija, neke stvari možete da staviti u salvetu pa da spakujete u torbu direktno. Neki onako onaj kartonski tanjir, pa onda samo preko folijuma ukoliko su malo pipave. Tako da jako je lakše spakovati sve u plastiku. Pokušajte malo da se snađete, jer od te plastike i ta hrana dobija neka negativna svojstva, tako da pazite šta radite. Kad već pričamo o hrani, ne treba da zaboravimo na kućne ljubimce kojima isto to radimo što i sebi. Ja imam mačku i shvatila sam da konstantno ili mu kupujem hranu u plastičnim kesama, isto tako mu stavljam hranu u plastične posudice, pa sam odlučila da mu kupim jednu keramičku lepu sa macom. E sad, mi kao dve žene, vrlo je logično da smo najveću muku imale sa kozmetikom. Ne znam odakle da počnem, da li od šampona, regeneratora, maske za kosu,
šminke uopšte, sve je u plastici. Ovo nam je predstavljalo možda i najveći izazov, zato što stvarno nismo imali mnogo izbora, a prosto ruke se moraju prati kao i ostatak tela. Tako da umesto kupke ove nedelje kupili smo sapune koje su u kartonskoj ambalaži. Umesto krema smo pokušali da se negujemo kokosovim uljem. Koje je uglavnom u staklenim činicama. I pronašli smo neke brendovi koji ne pakuju šminku u plastiku, nego lepo stavljaju kartonske kutije, imate i senke, sve živo, bronzere, tako da nas je to vrlo obradovalo, ne znamo šta bi da nismo. Jeste, ali ipak ima i stvari koje apsolutno nemaju zamenu, kao što je recimo maskara. S maskarom smo mučile muku, zaobilazile smo je koliko je to bilo moguće, ali dobro, evo, nadamo se da će i brendovi ovo vidjeti, pa će podići i oni malo svest o tome da se koriste više razgradive supstance, odnosno bar razgradiva plastika, ona koja se reciklira. Ali su nas neke stvari oduševile, tako smo recimo našle drvenu četku za kosu koju smo zaboravili da postoji uopšte, i recimo četkice za zube. Ovo nas je stvarno iznenadilo, postoji četkica od bambusa, apsolutno je ista kao i bilo koja druga četkica i nema razloga da se koristi plastično. Svakako nije bilo lako, to moramo da kažemo, ali ja se jako radujem da smo prvo osvestili količinu plastike koju svakodnevno koristimo, da toga nismo ni svesne, a drugo da neke navike koje smo usvojile ove nedelje ćemo usvojiti i nadalje. Mi se nadamo da smo na vas prenele malo ovog našeg saznanja o plastici, koliko je štetna i koliko u stvari treba da se potrudimo, da zamenimo i da koristimo stvari koje su u stvari mnogo prirodnije da koristimo nego samu plastiku. Kada su ove stvari u pitanju, uvek mislimo da će neko drugi da razmišlja o tome, a da mi možemo da koristimo plastiku i evo neka oni to rade, mi ćemo i dalje da radimo ono što radimo. Međutim, stvar je vrlo jasna, moramo prvo krenuti od sebe i svako kao pojedinac mora da smanji potrošnju da bi se ona smanjila na globalnom nivou zbog zdravije planete, zbog zdravijih nas. Tako da nemojte misliti da pojedinac ne može da menja svet, vrlo može, samo treba od nečeg da se počne. Obavezno nam pišite koje su to stvari koje ste vi možda zamenili, koje su ideje koje imate, kako biste mogli nešto da uradite, izveštavajte nas, vrlo smo zainteresovane i trudit ćemo se i mi što više da ovome doprinosimo. Mi se vidimo sledeće nedelje, a vi do tada ostanite uvrnuti, ali nikako nemojte da koristite plastiku. Ćao!